Puno sam žena sreo, mnogima sam kosa peo, a tebe sam zaboravio, a tebe sam zaboravio. Ispraćam jesen, skoro će zima, svema je nade za nas dvojima. Možda ću naći neke slične oči, ali bez tvoji ja neću moći. Možda ću naći neke slične oči, ali bez tvoji ja neću moći. Ti ne ličiš ni na jednu, a puno sam žena sreo. Mnogima sam kose pleo, a tebe sam zavoleo. A tebe sam zavoleo. Stare se breze, bele od snega. Sam sam u sobi, dok voliš njega. Još pišem pesme, proletju hita. Kako si, Adame, smijem li da pita? Ajmo se Ivana Marinković Akel u Beogradu, pošto je napisao pesmu. Ne interesuje me. Ne, ni mene uopšte ne. Idemo dalje. Ajmo dalje. Idemo. Idemo dalje. Idemo ovako. Plakala do zore. Idemo od Marahu malo. Oli? A niko nije pravo ledenu, Teta Marija. Šta da kažem? To sam i ja sam sad radim. Kazuj krčmo Džerimo i ona. Ne, ne. Kazuj krčmo Džerimo, Džerimo. Usnija. Kazuj puta kadermo, kadermo. Srce boluje, boluje. Gdje je dragi zvaruje? Što mi srce boluje, boluje. Dragi, prema stara majdana Labutonski. Ne, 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 nije tako. A kako ide ovo nam? Od usnije? Kako si, majko? Ne, ne, ne. Ne, Čeri moja jašaru, da, da te dam. Čeri moja jašaru, da, da te dam. Neću, babo, neću jašara. Srce moje ne dara. Hoće da me otera. Neću, babo, neću jašara. Neću raju, ti će znaći, briga me. Ajde, bagre. Lagunski.